Sneg nije iznenadio zimske službe. Na ulicama je mehanizacija i ljudstvo svih zimskih službi gradskih preduzeća. Svoje posuta po glavnim saobraćajnicama, čiste se pešačke staze i autobuska stajališta. Gradski autobusi funkcionišu normalno. Kakva je situacija bila danas u gradu, proverila je naša novinarska ekipa. Izveštava Milan Koč. Sneg u našem gradu i dalje pada. Sve važnije, gradske saobraćajnice su čiste. Čiste se i parkinzi, tako da nema većih problema sa parkiranjem. Naši sugrađani zadovoljni su radom zimskih službi. Pa meni se čini da dobro rade, ali ne sviđa mi se samo što na prelazu imamo jako puno vode. Da li to kanalizacija je zagušena ili se ne očisti na prelazima, ali u suštini nije loš. Mene nije iznenadio, ni za njih ne znam da li je iznenadio. Za sad nema problema. Pa nije me sneg iznenadio. Normalno je da bude sneg u martu. Što se tiče rada zimskih službi, pa ima i ovako i onako. Može i da se kritikuje i da... Sneg pada stalno, a ljudi se verovatno trude. Koliko uspevaju, pitanje. Pripremili su nas. Na vreme su rekli da je... Jeste li zadovoljni radom zimskih službi u gradu? Jesam. Mada sve to nespremno, pa onda... Tako da, pa za sad je dobro. Što bi me iznenadio, sneg moguće u martu, sve je normalno. Zimska služba javnog komunalnog preduzeća Put od sinoć nalazi se u trećem stepenu pripravnosti. Parking se danas i sutra naplaćuje samo na očišćenim parkiralištima, a čiste se najprije parkinzi u centru i ispred bolnica. Građani su dužni da očiste sneg ispred svojih kuća, zgrada i firmi. Prema prognozi, sneg ne bi trebalo da potraje duže od 2-3 dana, pa će tu verovatno i biti kraj muci zimskih službi.